Ćao, čao ljudovi, gledajte, ja Srštajna i ovo je naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest nemoj biti taj L1K. I pošto ste tražili dosta u komentarima, a igrom slučaja smo mi to i snimili, danas ćemo pričamo o gostima, o domaćinima i o svim tim likovima koji su tu prisutni, negde, u tim situacijama. Tako da, hajmo da krenemo. It's gonna be a long ride. Yep. Kao dobar domaćin, pre svega treba dočekati svoje goste, tako što ćete im pre svega otvoriti vrata, reći: dobar dan, dobrodošli na našu rezidenciju, da li biste nešto da popijete, nešto da pojedete, lepo se raskomotite! Ko još ovako priča, nemam pojma. A ne da zaglaviš na 100. partiji Overwatcha i ne otvaraš vrata. Da, rekao sam Overwatch. Nema Fortnite na ovom kanalu, ovdje se igra Overwatch, ovdje se poštuje ta kultura. Mina! Ajde, otvori vrata! Ne mogu! To su tvoji gosti, ti otvori! A, ne mogu sad u partiji, sam nikad ovako nisam igrao, ovaj lik je nenormalan. A šta misliš, ko te pobeđuje? Nemaš pojma. Okej. Okay. Ruki gore, ako vam se nekad desilo da vas roditelji povedu u goste, kod ljudi koje bukvalno nikad niste vidjeli u životu. I onda vas stave u sobu s njihovom decom koju također nikad niste vidjeli u životu. Ena, došli su nam gosti i doveli su svoju slatku, slatku ćerkicu da se igra sa tobom. A ja nosim brkove, što znači da sam ja otac u ovom klipu. Ta družina su bukvalno uvek isto izgledala. Prvo smo pola sata sedeli u kompletnoj tišini. Smo kroz nekih sat vremena pokušavali da vidimo da li volimo isti film, seriju, muziku. Pa, jesi nekad čitala Harry Pottera? Ne. Dobro. Ja samo čitam The White Teeter. A, šta je to? Ma, nema veze. Jup! Pa, jesi gledala The Greatest Showman? Da, jedno 4 puta. I to je moj omljeni film. I moj isto. I tamo kad vidimo da imamo nečemu da pričamo, pojave se roditelji i kažu: deco, idemo kući! Samo još pola sata! Tako da, iz mog iskustva vam kažem, nemojte se stidite da upoznate nove ljude. Čuješ, Milane? O tebi pričam. Yeah, look at this guy! Šta vi podrazumevate kad kažete svojim gostima da se eto osjećaju kao kod kuće? Pošto meni to lično znači da se mogu eto slobodno malo opustiti, da mogu da sednu bez toga da pitaju da li smeju da sednu, da li mogu da dišu moj kisonik, da ili ne. Ili ako su gladni ili žedni, tu sam eto, malo ću ih poslužiti, da su jednostavno malo opušteni. Pitam, pošto vidio sam neke likove koji misle da to znači da mogu slobodno da mi unište ceo stan. Pošto očigledno tako i kod kuće. Okej, pazi samo s tom loptom, ne, pazi na vitrinu! Ne, pazi na Klunija! Ne, pazi na moj silver play button! Ne, nema golden play button! A. I da, kad sam već kod to nekog bahaćenja, ja vas molim da ne budete likovi koji misle da su domaćini sluge i da ste vi vrhunski kraljevi, poglavice, sultani i šta radim sa rukama, ne znam, ne mogu da stanem, help me mom. Evo ga, izvoli. Šta je ovo, nema senfa? O, nemam senf. Pa dobro, ja ne jedem sandvič bez senfa. A, mogu ti skinuti ketchup, mislim, nije problem. Ne, ajde idi u prodavnicu, kupi mi senf. Ali nedelja je, mislim, ništa ne radi. Ja, pa imaš na bulevaru, znaš koliko prodavnica. Ajde idi kupi senf. Irina?
Jel, sigurno nećeš samo da ti skinem kečap i... Rekla sam da ne jedem sandvič bez senfa! Gledala lupet u subscribe. To su moji sandviče. Da bi našli lupet meal time, Srbije. Vidim edition. Oku tjes. Pojašćem ovo. E da, da se vratimo malo na naše likove domaćine. Ne morate imati baš švedski sto da uslužite svoje goste, ali ako imate, zovite me. Ali isto tako, nemojte biti baš likovi koji žderu ko pera ždera iz Popaja dok vas gost gleda. To malo nije kulturno, da gost gladuje dok vi hasate. I sada ćemo da rekreiramo scenu iz Mr. Bean-a. Čisto moje! Ok, ne znam za vas, ali meni je malo čudno, to jest neprijatno, kad god mi u goste dođe lik koji ne zna kad treba da ide kući. To jest, ostane jako, jako dugo i malo mi je neprijatno da mu sad kažem, ej, mogu bi da ideš kući, ali isto tako mi je neprijatno što ništa ne govorim. Tako da molim vas, nemojte biti likovi koji nemaju orijentaciju u vremenu, ispoštujte kućni red, pogotovo ako jako kasno. Appreciate it. Ta-na-na, Spider-Man does whatever a spider can. Ta-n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 a. Ta-na-na-na-na-na-na. Oj! Već je 11.30, malo je kasno, moji već spavaju, tako da. Pa okej, okay, mislim. Ne znam, kad imaš posljednji bus? Ja mogu i taksim, stvarno, nije mi freka. Dobro, ali ja malo rano ustajem, imam ono predavanje, znaš, pa... Ne znam kada ti ustaješ, ali... Ja ću preskočiti svoje predavanje, malo da odmorim. Dobro, ali ono, igraš kod mene Spider-Man već jedno 7 sati, tako da... Ne znam kada misliš da je ono okej da ješ kući. Mislim, ne želim da te teram, da. Ali... Da. Okej, tako sam utisak da dolaziš kod mene samo to što hoćeš igraš novog Spider-Mana. Milone, to nije istina, drugari smo toliko godina. Dobro, ako smo drugari toliko godina i očigledno se družimo toliko... Tu cika, to. Kako se ja prezivam? Koje je moje prezime? Jarić. Jarić? Džigić. Ti misliš da je moje ime Milan Džigić? Pa Džigjela, moj drug, pa da, Džigić. Izađi iz mog stana. Ubijaju te, brate. Tu si ga! Ok, priznajem da sam ja isto bio taj lik koji nije baš teo da ide kući, pogotovo kad sam išao kod svog drugara Filipa, koji mi je bio i jedini drugar. Pošto smo Filip i ja stalno igrali igru Metal Slug na PlayStation Kecu, i uvek nas je smorilo kad god su roditelji došli i rekli da je vreme da se ide kući. Yeah. Ali, Filip i ja smo imali genijalnu ideju kako da ja, eto, ostanem duže kod njega. Deco, idemo kući! A ne, tamo su se lipo zaigrali. A šta kažeš? Da se jednostavno pravimo da spavamo i onda će tvoji da te puste da ostaneš. I onda ćemo igrati igrice cijelu noć. To! Kako se ova priča završila? Da li je Milan uspio da prespava kod Filipa? Da li moj drug Filip sa trenutno gleda ovaj video i kaže wow Milane, kako su godine proletele? Nastavak ove priče možete pročitati u knjizi Nemoj biti taj L1K. Neću baš sve da vam spoilujem, pošto ovdje se nalazi kompletno poglavlje Nemoj biti taj lik u gostima i ovdje smo izabrali samo neke scene iz knjige da vam predstavimo ovako u okviru skeča. Ovdje također ima poglavlje Nemoj biti taj lik u prodavnici, u društvu, u ljubavnim vezama, šta bih ja znao o tome.
Tako da imate u Vulkan prodavnicama knjigu koju sam pisao 10 meseci i bilo je frke naporno. I da, ako sad dolazite na sajam knjigu u Beogradu, ovo će mi inače biti 9. sajam knjiga zaredom jedan sa svojom srednjom školom. Kupio sam nešto Stephen King, baš vas briga. Biće na sajmu eto od 25. oktobra od 12 do 15, potpisivanje na Mukanovom štandu. I u svaku knjigu ćete dobiti tamo i bookmarker Limited Edition, Jasrštajn bookmarker. A vidimo se sledećeg petka ponovno na Jasrštajn kanalu, pošto izlazi novi skeč 5 stvari koje mrzim kod YouTube-a. Video koji sam već jako, jako, jako dugo teo da snimim, ali sam stalno odlagao pošto je veoma bitna tema. Znači, meni je lično jako bitna pošto sam 9 godina u YouTube-u i postoje te neke stvari koje vidiš samo iz perspektive kreatora kroz godine i godine iskustva. I da, bit će zanimljiva epizoda sledećeg petka. Vidimo se tamo, možda svi nešto novo naučimo. I to je to. Kim smali buraz, budite dobri likovi u gostima, dobri domaćini, jedite kuvano što bi Singer rekao, bye bye, ćao! Mislim da ćemo imati problem.